Uvaženo predsedništvo, hvala profesoru Stanojeviću. Neću početi od dekana i prodekana, nego profesoru Todoroviću, Topiću, Bogne, dekan, prodekan i koleginici i kolegi. Malo privatno, ali u principu mislim da je baš velika sreća, ne znam kako drugačija, mislim da je velika sreća da čovjek ima priliku da se na svom skupu koji je jubilarni dođe u situaciju da može da se obrati s pozicije s koje se ja obraćam i meni je to zaista velika sreća i veliko zadovoljstvo. Skup je promenljivog broja radova, međutim ove godine čini mi se da nismo tako loši, negde smo kao naučno-stručni odbor pregledali veliki broj prijava, nešto malo promenili, malo nešto izmenili i negde prihvatili iz izlaganja 57 radova. Ne hvalimo se baš mnogo da smo nešto specijalno međunarodni ili nismo ili jesmo, ali generalno međunarodni karakter skupa baš držimo dugi niz godina. Čini mi se da se taj broj učesnika iz inostranstva i povećava. Samo u naučnom odboru imamo 14 članova iz 8 zemalja i nisu samo, da kažem, one regionalnog tipa. Imamo nekih desetak radova iz inostranstva koje opet nisu samo regionalnog tipa, sa 17 autora i koautora. Čak smo mislili da ćemo dobiti još nekoliko, ali nekako ljudi pred kraj odustanu. Jedan broj radova smo dobili, odnosno dostavljeni su na engleskom jeziku i bit će objavljeni su u stvari u zborniku rezimea. Taj inače zbornik koji imate podeljen je u 7 tematskih oblasti i u sebi sadrži i deo programa, a u drugom delu zbornika mislim da je važno da obratite pažnju, ima jedan tekst povodom ovih 30 procesinga. Sve radove ćemo publikovati, odnosno objaviti u zborniku radova sa onim svim cipovima, ISBN brojevima i tako dalje na CD-u po završetku kongresa, a ono što smo malo počeli da uvodimo, ne bili podigli i naučnu, ne samo stručnu stranu, to su u principu DOI brojevi, jednom broju radova za koje smo procenili da ima smisla da budu mnogo vidljiviji, a da opet znače u tom naučnom smislu, dodelili smo DOI broje, pošto je njihov broj bio ograničen, tako da se nadam da kako bude rastao kvalitet i tog tipa radova, da ćemo povećati broj DOI brojeva u narednim godinama. Sam zbornik, naravno, svi radovi bit će dostupni i na sajtu plus na CD-u, međutim, ove puta smo još dodali ovo sve i na sajt izdanja Društva inženjera, tako da imamo još jedan portal i na njega kako god da uđete u pretraživače, lako će vas voditi do radova, odnosno zbornika. Izabrani radovi, znači jedan manji broj, bit će objavljeni u časopisu Procesna tehnika, verovatno nešto i UFM Transactionsu koji je trenutno na listi M24, nadamo se da ćemo i njega uspjeti još malo da podignemo. Tako da mislim da ćemo biti sve vidljiviji i vidljiviji, iako posle 30 godina ne znam šta treba da bude mnogo vidljivo, svi manje više i znaju iz ove naše struke za ovaj skup. Ono što smo također pomalo, možda stidljivo, počeli da uvodimo već par godina, ali nekako nam je krenulo dosta solidno, to su radovi studenta Mašinskog tehnološkog i fakulteta organizacijalnih nauka, imamo ih 7, ni malo ni mnogo, studenti nije tako lako privući, s druge strane, u trenutku kada im ponudite, oni su svi vrlo voljni, u trenutku očekujete da bi mogli da imate 2 dana samo studentskih radova, ali onda kako se bliže onaj trenutak, da oni to zaista nešto napišu sami, znači bez svojih mentora i profesora i uz vrlo malo korekcije njihove, onda se oni polako odustaju. Čini mi se da se ponašaju kao i mi, koji isto tako lako prihvatamo učešće, pa tako nekada i odustajemo. Oni će biti svi izloženi u poster sesiji, kao i jedan deo ovih, da kažem, regularnih drugih radova starijih učesnika. Imaćete predstavljanje sponzora. Želja nam je u stvari da se kroz sve ove segmente malo družimo, međusobno upoznamo, stižu neke nove generacije. Meni je tako učešće, ja se sećam svojih studentskih i tamo negde početkom rada nekih procesinga, ali što su bili oni profesorovi na moru, moram priznati, ali ovi ovde u Beogradu, sećam se onako, bilo mi je to sve krajnje neobično i ko su ti ljudi i zaista, kažem, ponovo vraćam se na početak, zaista mi je onako i čast i zadovoljstvo i da mogu da danas budem ovde i da vam se na ovaj način obratim. Sada bih
zamolio profesora Radivoja Mitrovića, dekana Mašinskog fakulteta, koji je pokrovitelj skupa, da nam se obrati, ovde ne samo kao dekan, ovde neko ko je veoma zaista blizak, čini mi se, procesnoj tehnici, instruciji i katedri po mnogo, mnogo osnova. Sad vidjet ćemo da li je baš tako kada bude i govorio.